Ja ne želim danas da vas davim ambicijama prvog tima, one su, čini mi se, dobro poznate, u to sam siguran. Želim da kažem da nova uprava ima i neke druge planove, pre svega na pažnje koju želimo da posvetimo mlađim kategorijama, od najmlađih pa do mladinaca. Čini mi se da u prethodnom periodu bilo je i nije bilo dovoljno poklanjena pažnja njima. Mi želimo to da promenimo, želimo da primenimo neke sisteme koji su uspešni u nekim drugim klubovima, želimo dosta da poboljšamo i stvari što se tiče infrastrukture, inače u ovom trenutku stadion i sav kompleks se dobro održava i tu bih da se zahvalim prijateljima koji nam u tome pomažu, ali želimo i imamo ozbiljne planove što se tiče infrastrukture i što se tiče izgradnje atletske staze, što se tiče izgradnje stadiona sa veštačkom travom. Na svim poljima ćemo raditi, ja se iskreno nadam ako budemo svi mi ovde koji smo danas, jer mi kao uprava ne možemo sami, moramo svi da sarađujemo, nisu uvek u pitanju ni finansije, nekad nam je potreban i dobar kontakt i dobra saradnja sa nekim drugima. Sve želimo ono što je možda nedostajalo u nekom ranijem periodu da to promenimo i da to bude bolje. Ja se iskreno nadam da nakon nekog određenog perioda, nakon par godina, vidjet će se rezultati, a to neće biti samo rezultat našeg grada, rada uprave, već to biti rezultat svih nas koji smo ovde i koji nisu ovde, koji će nam se sigurno pridružiti. Još jednom hvala vam što ste došli, želim vam prijatno veče i da svi zajedno idemo do pobede. Hvala.